Već 7 godina radimo jazz balet, modern balet, hip hop, a od ove godine sa najmlađima krećemo klasičan balet, tako da je to jedna novina. Kako radite? Kako organizujete probe, treninge? Evo i sada je već radno, radite i prepodne i popodne. Koji su termini? Tako je, tokom leta koristimo kada djeca nisu u školi da svakog dana stiču formu, da razvijaju svoje motoričke veštine, tako da leti nekako najviše napredujemo. A tokom sezone vežbamo 3 puta nedeljno, vežbaju, da kažem, one grupice koje igraju samo grupno, dok solisti vežbaju svakog dana. I kako deca napreduju? Mnogo je talentovane dece u Pirotu, deca vole da plešu, to je činjenica. Ali kako je vaše viđenje stvari i koliko je značajno za njihov rast i razvoj upravo ovakva vrsta rekreacije? Da, ja sam jako zadovoljna kako deca napreduju, s obzirom da mi imamo ovaj naš studio nepune 2 godine, tako da kažem, mnogo nam je pristupačnija sala nego ranije, tako da je napredak brži, lakše se radi kada imamo svoj prostor. A koliko je značajno za decu, od ogromne značajnosti, od velike, zato što prvo zbog razvoja, zbog fizičke predispozicije, zbog sposobnosti, a i naravno zbog mentalnih, da kažem, predispozicija, jer se one uče kroz takmičenja, kroz nastupe, deca stiču samopouzdanje, tako da se dete zapravo razvija na svim nivoima. Mnogo nastupa je i ako pogledamo analitički prethodnu godinu, bukvalno nije bilo vikenda da niste gostovali negde. Jeste, naravno, s obzirom da imamo sve kategorije, od najmlađih do seniora, svakog meseca imamo neko takmičenje. Jedno od najznačajnijih prošle godine je bilo takmičenje u Parizu, na kom je naša Tara Milić, upoznaćete je kasnije, osvojila 2. mesto. I pretpostavljam da treba malo i odricanja. Svaka disciplina, kao i svaki sport, kakva god da je umetnost u pitanju, zahteva neku vrstu odgovornosti i odricanja. I koliko deca to prihvataju sa, da kažemo, poteškoćama, ili vi nekako uspevate da ih motivišete? Šta je ključ da oni budu redovni na treninzima i da se zaista maksimalno posvete ovome? Pa djeca prosto vole, ili vole ili ne vole. Ona djeca koja vole ostaju tu dugo, oni koji, da kažem, ajde probaju malo pa odu negde drugde, to je sasvim u redu. Međutim, kada ostane dete jako dugo u klubu, onda ono dobije tu neku unutrašnju motivaciju, tako da mu nije više važno ni trener, ni koreografija, nego to samo ljubav koja izlazi iz nas. I na kraju moramo da kažemo, s obzirom da nam predstoji novi upis članova, hajde da uputimo roditelje, vi ipak znate šta je ono što njih interesuje, pa da čujemo. Da, ove godine, s obzirom da su nam sve grupe već popunjene, radimo upis samo za uzrast od 3 do 7 godina. I tu radimo klasičan balet, tako da roditelji koji su zainteresovani mogu se javiti u prostorijama našeg kluba, preko internet stranice ili preko telefona. Znači, prvo imamo roditeljski sastanak gde roditelji upoznaju salu, upoznaju mene i program, a tek kasnije dolaze deca na časove. Takva je procedura.